Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu serijala Na pivu sa Ideasom. Danas je sa nama Jeca Drobnić, ovo je drugi put u Americi, pa ajde da čujemo šta ima lepo da nam kaže. Vidim, Jeco, izgubila si puno kilograma, šta si dobila ove godine u Americi? Pa ništa, ovo je druga godina, iskusnija sam, zna da treba se sprema hrana umjesto da se kupuje i jede iz McDonald'sa, Burger Kinga, 7-Elevena i tako dalje. Tako da, eto, zato sam smršala, nije bilo baš namjerno. Pa znači ovako, prva stvar je što je prelepo je mesto, znači od klime, što se tiče, znači ima okean, ima da se izađe, znači društveni život je jako lep, može poznati puno ljudi, tu dolaze puno studenta iz različitih delova sveta. Druga stvar, poslova ima dosta, može se naći. Prvi, drugi, treći, koliko hoće, jel te, i koliko može da radi. Ima predivnih ljudi, znači stvarno, tako da ja mislim da u svakom aspektu je predivan Ocean City i lokacija mu je savršena, znači blizu i Washington, organizuje se različite ture do New Yorka, zatim ima Ves, ne znam, Nijagarini vodopadi, sama okolina ima dosta zanimljivih gradića koji se mogu posjetiti. Delaware je jako blizu, shopping, ko voli da ide u shopping, tako da meni se zaista sviđa Ocean City kao eto i kao grad i lokacija i mjesto na koju se mogu upoznati ljudi i sve. Znači ja sam radila u Flashback All Time Photos, to je posao, znači to je studio u kome bi moj posao bio da budem ja fotograf, što znači ja sam tamo slikala ljude. To je najprvije jedna radnja, znači to nije samo studio, to je radnja u kome ljudi imaju neki različiti kostim ima tu i sada od starinska vremena i sad ti to možeš da izabereš koji kostum hoćeš da budeš. Znači ako hoćeš da budeš kauboj, ti kažeš ja hoću da budem kauboj, mi te uvedemo, obučemo te kao kauboja, postavimo ti, damo ti puške, jedno drugo, slikamo te, ti izađeš, kupiš sliku, svi srećni i zadovoljni. Ima tu znači pričice, pa upoznaš se sa različitim ljudima, čuješ različite iskustva, priče, životne, svašta nešto, dovode ljudi svoje kućne ljubimce, tako da mačke, pse, to nije ništa strano za slikanje. Dece od, ne znam, najmanje dete koje sam ja slikala, mislim da je imalo 2 meseca, pa onda imaš ljude do 90 plus godina, znači to je jedno jako zabavno mesto što se tiče rada, zna biti na momente napornije, ali je jako lepo i divno, zaista različito iskustvo. Nikad nisam čula da je neko radio tako nešto, niti sam videla iskreno tu po Beogradu da ima, možda ima, ne znam, ali ja nisam videla, zaista zabavno. Pa znači druga godina, već je poznat teren, zna se gde da si ide, znači da se, što se tiče i hrane, znaš da kupuješ, kako da kupuješ, gde da izlaziš, na koje mesta da ideš, na koja ne, znaš gde da tražiš, znaš gde će zaposliti, gde neće. Već i prepoznaješ kod samih poslodavaca kad ti kažu javit ćemo ti ili jel te kao dođi sutra, znaš šta da te očekuje, da li je to stvarno neki siguran posao ili nije. Jednostavno cijelo okruženje je već poznatije, čak su više i sami ljudi jer ima dosta lokalaca pa i J1 studenta koji se vraćaju već su ti poznati, tako da sve je lakše na neki način. Pa sada bilo ih je dosta i jedno i drugo. Pa možda najteži je bio, da razmislim, ne znam, možda najteži bio kad se trebalo naći drugi posao, pa prebacivanje s posla na posao, jer ove godine dosta studenata bilo, pa je malo teže bilo da se nađu drugi poslovi, zbog same sezone je malo bila teža, ali dobro, na kraju se i sve to uspjelo. Zatim ili neki nesporazumi, na primjer eto sa menadžerima ili na poslu, to zna teško dosta da padne, bar lično meni. Najlepši su mi bili izlasci sa prijateljima i posle posla kad dođeš kod kući i sednete da popijete po nešto, znači to mi bude najlepši deo dana. Ovako neka situacija specifična, na primjer da odvojim ove godine, mi je najzanimljivije bilo kampovanje na koje sam otišla sa društvom u šumi i onda bukvalno si ono kao odsečeno od sveta, priroda, jezero, šuma, tu družimo se svi, ono baš je bilo
jako zanimljivo iskustvo. Pa znači ovako, prvo Amerikanci su jako ozbiljni što se tiče posla i odgovornosti, znači ukoliko traže radnika, oni stvarno traže radnika i svoj posao trebaš shvatiti u potpunosti odgovorno. Neće sada, znači, neću ja kažem da će da te smaraju oko manjih sitnica, ali dobijat ćeš različite opomene i svašta nešto. I sad naravno ako to donese do nekih većih mera koje oni već ne mogu da tolerišu, njih ne zanima tvoje stanje, nego te dobiješ otkaz i to je to, doviđenja. Pa se ti snađi. Tako da posao se mora shvatiti ozbiljno, znači nema kašnjenja. Mislim, kašnjenje je 15 minuta, ali ne sad svaki dan i to da bude najavljeno. Tako da, ne znam, te odgovornosti šta ti zadaju na posao, trebaš skroz, znači, ako ti je tebi posao da budeš šanker i da pričaš s ljudima, ti to moraš raditi, ne možeš sada stajati u ćošku i pričati sa, ne znam, neke mušterije što dolaze svaki dan ili pričati sa ljudima koji rade tu. Znači, mora se shvatiti posao ozbiljno, uraditi se sve što je zadato u roku. Ako nešto nije ti jasno ili ne znaš u kom smeru da ideš, slobodno uvek pozoveš menadžera. Znači, menadžeri su stvarno tu i oni su većinom menadžera što sam ja imala i na različitim poslovima su bili generalno divni ljudi i su stvarno hteli da pomognu, zato što pred svega oni predstavljaju tu instituciju, taj posao koji mi radimo. Tako da oni će stvarno izaći u susret i pomoći koliko mogu što više. Čak što nekad, i ako zabrljaš, oni će pokušati tebi da prekriju to, da ne kažu gazi, najaviti nešto, ali ako odeš u ozbiljnim merama, morat će se prijaviti sve, ali nisu da kažeš odvratni ljudi sada će za svaku grešku date, nego stvarno hoće da pomognu i da budu tu uz tebe, tako da, eto, ali mora se raditi i mora se biti odgovoran, to je prva stvar. Pa eto, mislim, prošle godine, kad smo bili u početku, smo imali dosta turbulencija, da kažemo, da. Tako da, eto, i vi koliko ste mogli, ste nama pomogli odavde iz Srbije, tako da to cenim dosta. Tako da, eto, neka sigurnost, pružate neku sigurnost. Znam da ukoliko stvarno zatreba nešto, da ćete se potruditi maksimalno da pomognete, tako da, eto, to je nešto što mi najviše znači kod ideja, sada uvek imam nekog na koga se mogu osloniti. Makar i eto, kad ne biste mogli pomoći u tom momentu, u toj situaciji, jer ipak je i daljina problem, ali vi ćete se potruditi najviše što može da nama izađete u susret i da nama bude lepo i to je stvarno tako da, eto, bi se to se meni najviše sviđa, to bi baš pohvalila vas kao jednu agenciju. Naprimer, preporučila bi ljudima da se ne zaleću samo da zarađuju pare, nego da iskuse tu Ameriku, zato što to je jedan različit svet, to je nešto što ne možeš jednostavno doživjeti, niti vidjeti u Evropi, još manje na Balkanu, zato što je to novi kontinent i logično svaki novi kontinent ima svoju novu kulturu, nove ljude, znači mora se i to upoznati i ja bih preporučila svima da ne gledaju samo na pare, mislim, pare su jeste super stvar, kupiš, doneseš, sebi omogućeš, ali iskustvo koje pokupiš tamo i stvari koje doživiš, ja mislim da na dugim stazama mnogo više znače nego te pare koje ćeš potrošiti u roku od nedelju, 2-3 mesec, ne biti. Pa sada mislim, meni je kulturni šok stigao prošle godine, tako da ove mi već bila sam navikla na to, ali ja mislim da veličina stvari, znači kod njih je sve duplo veće, od trake, automobili da se kreću, do samih automobila, do porcije hrane, ponekad i do samih ljudi, ali veličina, ja mislim da je bio najveći šok, ali ostalo, mislim, dobro, to sad dođe i po vreme, mislim, jedno po drugo, ali ja mislim da je ta veličina nekako bila wow, baš, i koliko brze hrane imaju svuda, znači, to je wow. Druželjubivi su i jako vole, radoznali su, znači nije da sad kao, ti nisi, nazvam, Amerikanac i da te oni ponižavaju, nego oko njih je malo, neću kažem urođeno, oko svesni su, ja mislim toga da ih ljudi posmatraju kao ne toliko inteligentne osobe, onda su radoznali i žele da nauči o novim kulturama i novim jezicima, znači ja sam imala i prijatelje, mislim imam ih još uvek, prijatelje Amerikance koji pričaju pitaju kakav je vaš jezik, koja je vaša azbuka, kako kažeš ćao, zdravo,
takate neke fore, pa onda eto dođu sljedeći dan, pa onda meni kažu umjesto hello, kaže mi ćao. I tako da baš su radoznali kao neko malo dete su ono, baš zanimljivi su u suštini, mislim, meni su gotivni, ali kao i svuda imaš dobrih i loših ljudi, pa ne može se porediti, znači Balkanci su najjači, ali mislim zanimljivo je jako. Imao je jedan lokal, Fishtail se zove, i oni su svake srede imali koktele za $2. Tu dođu svi, pogotovo Evropljani, znači Balkanci puno i naravno tu se podigne atmosfera jer smo i mi tu sami. Amerikanci znaju da partijaju, ali do negde. Oni nisu onaj naš moment, čak i sami kao, mislim i Evropljani dosta mnogo partiraju, znači bili su i imala sam drugarice Španjolke i one su bile, znači stvarno i one su partijale dokle se moglo sa nama. I onda Amerikanci budu oduševljeni, wow, vi to toliko pijete, kako se vi zabavljate, pa ne znam, ima Balkan Nights u različitim kafićima, restoranima, jel te budu preko dana, pa ih noću bude kao žurkica. Pa puštaju našu muziku, pa se Amerikanci oduševe i muzikom i način na koji ljudi plešu i pevaju i znaju sve te pesme na toliko različite jezike. Mislim, većinom pravljaju gluposti, ali nebitno, oni ne znaju to sad da ti izmišljaš svoje reči, jel te? Ali budu oduševljeni, ali isto jako velika razlika je što kod njih završava u 2 žurka, a kod nas je tada, ja mislim, najjača žurka. Onda odeš kući i ajde, dopartijaj se. Ili ako radiš sutra, onda odeš u krevet, to se zavisi.